Filip car i Dalilo Dragović ležali su u njegovom krevetu, šaputali i razmenjivali nežnosti, a onda je došlo do problema. Naime, njih dvoje su se posvađali, a Dalila je odlučila da napusti njegov krevet. U zamrzivač, bar 2 dana, rekao je car. Ona je odmah otrčala u pušionicu gde se požalila Janjušu i Anđeli na sukob sa carem. Ja ako nešto krenem da kažem, kaže idi u svoj krevet. Nisam ja igračka, kaže mi ideš u zamrzivač. Čim vidi da podvlađuješ, hvala, tu si uz mene, ja poštujem i želim da popravim neke stvari, ali čim kažem jednu reč, on kaže da idem u svoj krevet. Držala sam se za glavu, boli me glava, pričala je Dalila. Nisi ti karakter koji će da klima glavom i kaže važi, govorila je Anđela. Ja neću da ulazim u svađe, ne sa njim, nego uopšte. Hoću da razmenim mišljenje, da i ja nešto kažem, rekla je Dalila. Pusti ga, najbitnije je da je vama lepo, dodala je Anđela. Sad ne da ću 2 dana zamrzivač, nego 5 meseci, istakla je Dalila.